Evo ga, utrčava nam Darko u kadar. Dobro, Darko, zaboravio je. Ali gde je Darko, tu je i Marko. Marko, dolaš na vezi. Marko, ajde da se izljubimo pa da se razilazimo. Jovana, ja bih zbog tebe, evo, cepao bih drva zbog tebe, ali i nešto drugo, evo sad... Nije se zove, Marko. 40 stepeni, šta će mi drva? Sad ćeš da vidiš. Slušaj ovo, samo da uzmem ove alatke. Ajde, udri. Idemo. Ajmo. Jovano, Jovanke, Jovano, Jovanke, Rajvar narod sediš, mori beloplat, beliš, beloplatno beliš dušo, srce moje Jovano. Kraj narodce, gori beloplatno beliš, beloplatno beliš dušo, srce moje Jovano. Jovano. Dušu si mi uzeo. Marko, dušu si mi uzeo. Ja nemam više reči, ovo nije pitanje kolegijalnosti i televizičnosti. Ovo je stvar broja talenata i opšteg obrazovanja i vaspitanja Marka Dolaša, za koga je privilegija imati ga za kolegu. Privilegija. Ovo što sam sada videla svojim očima, to nigde nema, to ima samo Marko Dolaš na Happy televiziji. Znam. Mare. Jovana, ljubim te. Puno toplih pozdrava sa Ade i da kažem neku informaciju, pošto su me kritikovali, ima puno ljudi, slika govori više od reči. Pa šta je to da se nije ajkula pojavila na Adi, Marko? Da nije kit neki čovjek. Ajkule, krpelji, druže, šta je? Ajkule samo šetaju, tako da slobodno, ne niko pogrešiti ko dođe, Jovana. Dobro. Dakle, nemojte se plašiti, mi smo to zvali za čudovište sada Ciganlije, to je neki som 600 kila i tako dalje. Vidite, bre, ljudi, nema nikoga. Ladovine koliko hoćeš, nije Marko Blesa što je otišao baš tamo, mada sam ja i dalje fascinirana s ovim što sam malo pre videla. Nemam reči, nisam znala, evo, poznajem čoveka toliko. Ovakav talent još, ja sam blago onoj ko te ima. I vama se zahvaljujem što ste bili uz jutarnji program Happy televizije. Vidimo se sutra u isto vreme.